Sukobi članova žiri u emisiji Zvezde Granda ne prestaju da dižu prašinu u medijima već nedeljama. Novi kolačić ovog popularnog show programa, Ceca Ražnatović, smatra da su razmirice sastavni deo svakog odnosa, ali ne krije da ne ostaje dužna kada je neko napadne. Dovedeni od strane produkcije zato što svako od nas ima svoj lični kredibilitet da sedi u jednom nedelja. Pa imamo i pravo i na sukob mišljenja i kada je nešto lično, onda je lično. Lično se i vrati kroz odgovor, a kada je nešto profesionalno vezano tamo za sukob mišljenja, isto i u tome učestvuje. Ničega tu nema ni lošeg, ni negativnog. A, Bosanac zna da pretera, ali isto tako Bosanac i dobije ono što je zaslužio, tako da ništa tu nije ni strašno. Pri samom dolasku u Zvezde, Ceca je najavila da neće trenirati strogoću i dodaje da svaki kandidat treba da dobije šansu da pokaže ono što najbolje ume. Zaista su kvalitetni, ali isto tako svesti smo i toga da neka deca ne pruže svoj maksimum zato što se preplaše se i scene i verovatno i žirija i produkcije. Ima u svemu tome ogromnog uticaja, ali ja mislim da se i vidi iz priloženog da žiri nije toliko strog i da dajemo šanse i mislim da to tako treba. Ovo je jedan format koji je izuzetno lep i vezano je za muziku, nešto što svi mi volimo i uopšte što publika voli da gleda. Ali u svakom slučaju, niko od nas ne zna, možda neko ko ispadne sutra napravi veliku karijeru. Uz najbolje uvek idu najbolji. A da je veliki profesionalac svedoči to što je u svoj tim, osim Ivane Peters, dovela i druge stručnjake. Ivana je sjajan pevač i pedagog i mentor, tako da će mi biti od ogromne pomoći i pogotovo što sam ja po prvi put na takvom zadatku i volela bih da se posvetim maksimalno svojim kandidatima. Imaćemo u timu i psihologa koji će raditi na njihovoj tremi, da ih opusti. I stvarno sam planirala da napravim jedan dobar tim, da toj deci na svim nivoima pomažemo koliko možemo. A da li je za ovih par nedelja stigla da pogleda celu emisiju Zvezde Granda i šta o njenom učešću kažu bliski ljudi, Ceca odgovara. U terminu gledam sve, ne pomeram sve. Pa zaista me interesuje, ulažem sebe u sve ovo i zaista bih voljela da se to ljudima i dopadne i zarad njih, to jest prvenstveno zarad kandidata i publike, mi sve to i radimo i kada malo i preteramo sa tom šalom i sa nekom provokacijom, svi smo mi samo ljudi i emotivno reagujemo, samo to. A deca šta kažu? Kakvi su komentari? Odlični, zaista i moji prijatelji i moja porodica, svi su, za sada niko nije imao nikakve loše komentare ili primjedbe.